dragi naši, dobrodošli u scenu. Ovu radnu nedelju završavamo sa najlepšim vestima, a one su, citiramo, ljubav je došla. Nebo je osvetlila najlepša zvezda mog života. Rodio se Mario. Ovim rečima pevačica Marija Šerifović objavila je da je postala majka. Najveća balkanska zvezda morala je da se evakuiše sa RTS-a juče, jer je u tu medijsku kuću stigla dojava o podmetnutoj bombi. Na sreću sve se dobro i brzo završilo. Još jedna atraktivna brineta nam je u fokusu. Sa njom smo razgovarali o njenom turbulentnom ljubavnom životu, novom biznisu, ali i tome kako reaguje kada dobije pozamašan bakšiš. Jedan tata nam je otkrio šta zamera naslednici, a jedna mama koliko je ponosna na sinove. Ostanite uz nas, moje ime je Aleksandra Ivanović. Marija Šerifović dobila sina. Kako je Ceca reagovala na dojavu o bombi? Kaja Ostojić sve zgodnija i zgodnija. Šta Željko Šašić zamera svoje naslednici? Lena Kovačević, diva srpskog džeza. Naša redakcija dobila je ekskluzivnu vest da je Marija Šerifović postala mama. Njen prvenac rodio se početkom decembra i dobio je simbolično ime Mario. Ovu trudnoću za pevačicu iznala je surogat majka, a u prilogu koji sledi otkrivamo vam sve detalje. Pevačica Marija Šerifović je dobila bebu, ekskluzivno saznaje Blic. Dete koje je godinama priželjkivala se rodilo početkom decembra, a trudnoću je iznela surogat majka. Ceo proces trajao je dugo i dolazak bebe držan je u strogoj tajnosti. Poznato je da je Marija Šerifović godinama unazad isticala da želi da dobije dete i da joj je to najveća želja. Proces dolaska deteta Marija Šerifović je držala u strogoj tajnosti i o svemu su bili obavešteni samo najbliži. Marija je početkom decembra dobila dečaka kojem je dala ime Mario. Za ime Mario pevačica se odlučila zbog velike i jake simbolike. Potiče od latinske reči mare, što znači more, kao i marem, što predstavlja muško ili ti glavu porodice. Također povremeno se i njeno ime Marija uzima kao koren imena Mario. Uz Mariju je sve vreme bila majka Verica Šerifović, koja je ceo život maštala da njena ćerka dobije bebu, a ona unuče. Pevačica je na svom Instagram profilu podelila radosne vesti sa fanovima uz emotivan video i još emotivniju poruku. Ljubav je došla, nebo osvetlila najlepša zvezda mog života. Rodio se Mario. Neka te sine život vodi stazama svojim najlepšim, a ja te svojom ljubavlju čuvam od tuge i od ljudi. Hvala svima što šalju ljubav i neka tiho i toplo bude sve ono što dolazi od vas ka njemu. Volim vas sve. M i M, napisala je Marija Šerifović na Instagramu uz dirljivu fotografiju bebe koja spava. Ekskluzivno za Blic RS Marija je dala i prvu izjavu i podelila sa nama kako se osjeća. Dugo sam se spremala za ovaj trenutak, bezbroj puta zamislila sam u glavi kako će to izgledati. I majka i bliske prijateljice su mi pričale, ali taj osjećaj je ipak rečima neopisiv, nešto najposebnije. Čini mi se da je tih nekoliko minuta prvog dodira trajalo prekratko ili predugo, jednostavno toliko emocije od kojih stane svaki drugi osjećaj, kaže pop zvezda u ekskluzivnoj izjavi za Blic. Juče je u popodnevnim časovima, tokom snimanja novogodišnjeg programa, došlo do dojave o eksplozivnim napravama u prostorijama RTS-a. Baš u tom trenutku pevačica Ceca Ražnatović trebala je da snimi svoj deo, koji je i snimila, ali nakon evakuacije i adekvatne reakcije nadležnih organa. Nakon drame, Ceca nam je ispričala da li se uplašila, kao i kako je reagovala. Juče je u 16 časova tokom snimanja novogodišnjeg programa došlo do dojave o eksplozivnim napravama u prostorijama RTS-a na Košutnjaku. Pevačica Ceca Ražnatović je u trenutku dojave o bombama silazila na snimanje emisije. Nakon evakuacije svih prisutnih i adekvatne reakcije nadležnih organa, Ceca Ražnatović se vratila na snimanje emisije, napravila odličnu žurku, pa čak u jednom trenutku zapevala zajedno sa publikom svoj veliki hit Beograd. Nakon drame na RTS-u, Ceca nam je istakla da je mnogo gore bombe preživjela u životu. Pa iskreno da vam kažem, apsolutno nisam bila uznemirena. Mnogo smo mi gorih bombi preživjeli da bi nas sad ludaci, manijaci, psihopate strašili. Osvrnula se i na sve učestalije dojave o bombama u školskim prostorijama i oštro ih osudila.
Aj što straše odrasle ljude, to je jezivo, ali ovo što se dešava po školama i što plaše decu, to je apsolutno neprihvatljivo i apsolutno treba da bude najstrožije sankcionisano. Što se mene tiče, baš me briga. Za mene mislim. Atraktivna brineta Kaja Ostojić godinama unazad osvaja muzičku scenu, ali nikoga ne ostavlja ravnodušnim svojom energijom i pojavom. U kakvim je odnosima sa svojim bivšim partnerima? Ima li kod nje finansijske krize ili joj novi biznis pomaže da se izvuče iz svega? Kako reaguje na neprijatne situacije na nastupima? A kako kada joj neko da pozamašan bakšiš? Svima je poznato da se na nastupima naših javnih ličnosti svašta dešava. Od neprijatnih situacija preko pretnji do lepljenja novčanica na čelo pevačima. Ovih dana društvenim mrežama kruži snimak na kom se vidi jedna takva scena. Baš iz tog razloga nas je zanimalo kakvo je Kajino mišljenje kada su takve stvari u pitanju. To je baš jedna užasna situacija koju si sad spomenuo. Ne bih je čak ni komentarisala, prosto ne dovodi se u pitanje da li može ili ne može, prosto ne može. Ja nisam neko ko sad ide nešto, silazi sa bine zbog bakšiša, nekako to mi je, da kažem, politika poslovanja. I ne osjećam se dobro, ne umem to da radim, prosto nisam taj tip. Primetila sam da ljudi svašta radi i na svašta pristaju i sad svako proba tamo gde može, mislim. Možda je se ovo nije desilo, ali zato se prisjetila jedne situacije. Meni se jednom desila situacija, pa to je bila neka moja, da kažem, prijateljica koju znam 100 godina, koja mi onako iz šale stavila bakšiš u dekolte. I meni je čak i to, pošto je čak i bila u pitanju prijateljica, mislim, moja, nije mi bilo prijatno, znaš, bila sam u fazonu, nemoj to da radiš pred ljudima, razumeš, to ružno je. Ok, popela si, ali nećemo to više. Pevači su tu da uvesele i animiraju publiku, ali granica se mora znati. Postoji li uopšte u njihovom poslu linija preko koje ne bi trebalo da ide ni izvođač, ali ni publika? Neki ljudi su spremni na sve i na show program koji podrazumeva te neke raznorazne bizarnosti da bi se animirala publika. Ja nekako to ne razumem, nije mi to blisko i ne, prosto zna se šta ja mogu da pružim svojoj publici na svojim svirkama. Ali se nikada ne zna ko će se pojaviti i kako odreagovati u nekom izlasku. Ne sumnjamo da je i kod nje bilo takvih trenutaka. Pa znaš šta, imala sam ranije i pucnjave i suzavce i čuda. Ranije, kažem, pre, tipa ono, pošto sam pravila pauzu, oko 7-8 godina nisam uopšte nastupala, pa pre te pauze sam imala raznorazne, jako čudne i loše i stresne situacije. I to me negde i malo i navjelo na put taj da napravim pauzu, da malo mi je bilo baš muka od svega, iskreno. Strah u tim situacijama je zagarantovan. Naravno, to je pritom veliki stres. Još sam ja tada imala običaj da malo i cugnem pred nastup. Mislim, ne puno, ali čisto malo da se čovjek opusti. Sad, u ovom trenutku, ja ne pijem ni kap alkohola kad radim. Znači, meni je to, i kad vidim da to neko radi, ono, jako mi je to nekako odbojno. Jer sam baš profesionalna što se toga tiče i totalno sam trezna, tako da svako neko neprimereno ponašanje pijane osobe mi dodatno još stvara stres i ide mi na živce. Tako da žongliram sa svojim strpljenjem svaki put. Nekako nismo mogli da zaobiđemo aktualnu temu da reality zvezde postaju pevači. A da li ih ona smatra svojim kolegama? Svi misle da je to jako lagan posao i da je to lagan lebat, što bi se reklo. I da može svako da ga radi. I verovatno je to zato krenu tim stopama. Ali, znaš, jako je tanka linija između smešnog, kad ispadneš smešan i kad ispadneš onako predmet ispred nje. Kao što većina njih ispadne i niko se tu ne zadrži dugo i ovo su ipak neke, nisu baš mirne vode i nije lako plivati ovde. Mislim da su to neke kratkotrajne, da kažem, stvari koje se mogu nazvati eksperimentom od strane tih takvih ljudi koji... Ja to volim da kažem, jogurt karijera. Pa jogurt karijera, pa da, jeste, eto, bukvalno, da. Jedno je sigurno.
Na takve karijere ne treba ni obraćati pažnju. Zato vratimo se na dešavanja u Kajinom životu. Ćerka joj i dalje živi u Americi, pa nas je zanimalo kakav je njen odnos sa ocem. Iskreno ti kažem, znam da je bilo nekih trzavica, ali ne znam da li se, mislim da se čuju u ovom trenutku, nisam sigurna, nisam ne petljam se toliko u taj neki odnos, prosto imam svoj odnos i to mi je važno. To je i najbitnije, ali smo želeli da saznamo i kakav je Kain odnos sa Junior Jackom, koji je svetska faca, i da li ima neki kontakt sada sa njim. Povremeno razmenimo po neku poruku. On je stvarno divan čovjek i bio je stvarno divan i prema meni i prema mom detetu, tako da imali smo na početku, je to bilo malo naravno zategnuta situacija dok prosto nije prošlo vrijeme. Ali sada razmenimo tako ponekad neku poruku, uglavnom vezano za našeg zajedničkog psa i za moje dete. On se javi da pita kako, šta, da mu pošaljem slike i tako. Kakva god vremena bila, bitno je izaći iz svega kao pobednik. Iako se pisalo da je i kod nje došlo do financijske krize, pa je usporila sa radovima oko vikendice, izgleda da i nije baš tako. Stala sam na noge, da. Čim je krenula zima, malo su se pauzirale i ulaganja, ali od marta opet kreće, odnosno već februar, mart u stvari. Opet moram da još neke stvari završam koje su ostale nedovršene i nadam se od leta da krenem da izdajem lepo, bez dodatnih ulaganja, da krene neki income što se toga tiče. Kada je spomenula da će iznajmljivati, to znači da je u ovu nekretninu uložila baš iz tog razloga, da joj se jednog dana vrati i isplati. Pa znaš šta, pravila sam za biznis, ali sam ovog sad proteklog leta dosta ja tamo uživala, da kažem, sa svojim prijateljima. Iskoristila sam taj moment kad nije sve onako skroz završeno da ja to imam za sebe, a od ovog leta planiram da izdajem full time, a ono što ako bude nešto bilo slobodno, naravno to ću ja za sebe da uzmem. Jer treba razmišljati na vreme i obezbediti sebi budućnost. Novogodišnji vašari, ringišpili i šećerna vuna. Nekada su bili prava manifestacija mališanima pred praznike. A Željko Šašić nam je pričao kako mu je žao što se danas mladi ne raduju tome kao nekada. Godinama je bio u lošim odnosima sa ćerkom Sofijom, a sada kada su ih izgradili, za nju ipak ima jednu kritiku. Bliže se praznici i dok svi sumiramo godinu, Željko se prisjetio i starih vremena i svojih početaka. Imao sam šlifa za hrabrosti možda za neke stvari koje u to vreme nije neko mogao. Sad su generacije sve hrabrije i hrabrije, da kažem, i sve luđe i luđe. Tako da nemam pojma, ovo što se vraća tako, znaš, s vremena na vreme, obrću se ti krugovi, pesme neke dolaze ponovo i tako. Valjda će biti još sa moje strane neke dobre stvari. Godinom koju ostavljamo za nama je zadovoljan. Putovalo se i preko leta se isto išlo na ta mora i dovoljno je bilo, čak je super bilo i posla i sve živo. Kao dete je obožavao doček nove godine jer je znao da će tada sa prijateljima ići na vašar. Ja sam se recimo radovao novogodišnjem vašaru. Bili smo klinci, tu je bilo svega. Znaš, one sve sprave, roler, kosteli, balerine, šta je tad bilo u to vreme. Ringišpili, šta znam, kao... Jedino si tamo mogu i da pojedeš bukvalno kao neku pljesku da ti zamiriši iz Leskovca, lupam. Šećerne pene i to je samo tamo imao. Sada svako ćošku ima svega, znaš, tako da možda smo se mi više radovali. Recimo to kad se desi, a onda mi smo se sami nekako organizovali. Znaš, nije bitno kao desi, bitno je društvo. Tako smo nešto i slavili. Osvrnuo si na muziku danas i na neke nove zvezde, pa tvrdio da nije oduševljen. Oni nisu prošli taj neki tril koji su moje generacije, tako da to nije za poređenje. Znaš, oni imaju taj put i oni imaju tu priču, pa šta ćemo mi jadni, to je naš jedini put. To nije jedini put. Ja kad sam bio anoniman pevač, ja sam kao anoniman već bio poznato, meni se pričalo u gradu. O njima ne znam da li se pričalo iz njihovih tamo mesta odakle su oni, znaš.
I tako se to postiže. Onda te uzme neki producent koji se time bavi, pa onda se lagano pravi karijera. Ovo je nekako meni sve nekako na gomili i onda se iz te gomili neko izrodi. I obično to bude ko? Neka dobro stojeće, dobro izgleda. Sve ono dobro izgledaju. Da. Kako pevaju. Komentariše druge, ali svoje muzičke planove baš i ne otkriva. Ja nisam biznis, ja nemam planove. Imam puno već zakazanih nastupa i u ovoj godini, da. U planu mi je da izbacujem pesme. I neki ide život. Znaš, eto, to je plan. Sa ćerkom Sofijom je bio u turbulentnim odnosima, a sada za nju ima kritiku. Ona živi neki svoj mladalački život i radi i tako sve to kombinuje. Ja onako pokušavam neki put možda malkice da je usporim, da je objasnim da sve možda sačeka, da je jedini dobar i brz put onaj usporeni. Ali ona šakone u tim nekim godinama, onda kao, tebi je sve lagano, polako, pa jeste, polako, stići ćeš polako. Lena Kovačević, diva srpskog džeza. Godinama ostaje dosledna sebi i svom autentičnom muzičkom izrazu. Ovih prazničnih dana razgovarali smo sa njom o ovoj godini koju ostavljamo iza nas, ali i o planovima za narednu. Takođe, ona važi za jednu od najlepših žena sa javne scene, pa nismo mogli da je ne pitamo šta je za nju zapravo lepota. Lena Kovačević posvećena je porodici, sinovima i suprugu, ali i karijeri. Međutim, njen fokus su definitivno njeni najmiliji. Nadam se da se nisam donekle posvetila, jer taj život porodični ne bi opstao da sam se donekle posvetila. Moram da im se posvetim kompletno, nema. Oni s njih trojicom ne može drugačije i s porodicom, mislim da ne može drugačije. Naslednici su povukli najbolje osobine od mame i tate. Oni su umetnici koji vole sport. Možda su povukli na mene neku i senzitivnost veliku i možda i jedan već naginje malo ka tome da voli da recituje, da ispred kamere, da voli da se glupira. Tako da je nasledio na mene, to mi je jasno već šta je nasledio, ali možda su na njega nasledili praktičnost i neku racionalno razmišljanje i ljubav prema sportu, baš izrazito ljubav prema sportu koja je svakako na njega. Standard lepote se menja vremenom, ali Lena ima svoj ideal koji ne podrazumeva samo fizičku lepotu. Pa ideal lepote je verovatno kad se sabere neka unutrašnja lepota, inteligencija žene i naravno ta neka nega. Ne nužno da žena mora da bude prirodno par excellence lepa, nego u stvari nega. Nega unutrašnjeg, nega spoljašnjeg čoveka. Eto tako, jedan balans. Balans između unutrašnjeg i spoljašnjeg. Godina koju uskoro ispraćamo bila je turbulentna, a za naredno ima skromne želje. Pre svega da samo da budemo živi i zdravi i da imamo mira, da imamo mir sa sobom, da imamo mir sa ljudima oko sebe i da budemo kreativni, znaš, da budemo inspirisani, da nas ništa ne mrzi. Eto, to nam želim. Pošto kad dođe ovo doba godine, nekako svašta nešto nam je teže da pokrenemo, znaš, tako da eto ja želim i vašim gledalcima i vama da budete srećni i zadovoljni i da nam ova sledeća godina bude mirnija i da bude bolje. Ovde vas pozdravljam za ovu radnu nedelju. Sa nekim novim pričama poznatima vidimo se od ponedeljka. Vi do tada pratite bogat vikend program Blic televizije. Doviđenja!